Ćao svima ljudi, pošto sam kupio novi telefon, Samsung Galaxy A20 i da vam pokažem. Znači, nalažem, ali vidite. Tek malo da ostavim ovako. Pa vidite Samsung. Tako da, tu imam Brawl Stars. Tek sam treći level. Pokušao sam da... pokušao sam da se konektujem prema Facebooku, da imam onoliko trofeja. Izvinite ljudi. Tako da, eto. Ako vam se svidio, ne. Ipak ljudi, zaradio sam se. Ja da vam pokušam kako je. Evo. Vidite, znači evo otvorit ću, nalažem imam Bravo, vidite, tako da nalažem sad da vam pokazujem koji sam level te uvosti, tako da ako vam se svidio ovaj video, obavezno bacite like, share, subscribe i čao!